Dva kompletno opremljena spasilačka vozila danas su izložena ispred vatrogasnog doma u Staroj Pazovi. Deca predškolskog uzrasta vrtića Poletarac učestvovala su u pokaznoj vežbi u kojoj su imala priliku da od vatrogasaca čuju ono najvažnije o ovom pozivu. Pre svega je to jedan human posao gde treba da se pokaže jedna velika posvećenost i hrabrost. Bitan je timski rad, bitna je dobra organizacija posla, da svako zna svoj deo i da svaki kolega svom kolegi, što se kaže, drži leđa, to jest svi radimo kao jedan tim, svi za jednog, jedan za sve. Ova vežba izvodi se svake godine, a zaposleni u Poletarcu ističu njen edukativni značaj, kao i koliko je važno da se deca baš u ovom uzrastu upoznaju sa svime što vatrogasci rade. Jako je značajno, značajno, svašta nauče, njima je ovo jako zanimljivo. Vatrogasci su uvek divni i uvek to lepo sve odrade, deca dođu puno utisaka, svašta nauče, važne stvari koje će im trebati. Iako su naučili šta je sve potrebno da bi neko postao vatrogasac, na koji broj mogu da ih pozovu i kako bi trebalo postupati u hitnim situacijama, na pitanje šta im je bilo najzanimljivije, lako su dali odgovor. Kamion. Zbog čega? Zato što mi se sve pomera. Ova oprema, čizme i kamioni. U toku ove nedelje će u jednoj staropazovačkoj školi biti održana još jedna vežba i simulacija sa ciljem informisanja učenika o postupanju prilikom požara.